da pozdravim sve Piroćance, da kažem da stvarno da je Pirot jedan od gradova što se tiče komunalne usluge i komunalne delatnosti koji je u samom vrhu po uslovima rada, po zaradama i po svemu ostalom kako se radi u komunalnoj delatnosti u celoj Srbiji. I ono što predsednik stalno ističe, a danas je zaboravio, ja ću da dopunim i sa time ću i da završim, vrlo ću biti kratak. Komunalna usluga je vidljiva samo kada je nema. To je to. I svi građani treba da budu uvek radosni kada ne dođu do te situacije da vide da je nema. Pozdrav još jednom za sve u Pirotu i vidimo se i sledeće godine. Bog zdravlja.